S nama je ovog jutra profesor doktor Goran Puzić, profesore dobro jutro, profesor za strategijski menadžment, ali i sve ostalo što se tiče najnovijih i najaktualnijih informacija. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala. S nama je profesor doktor Boris Bratina ispred Filozofskog fakulteta u Prištini. Profesore, dobro jutro i dobrodošli. I za sam kraj jedna divna dama koja će mi praviti društvo ovog jutra, a to je gospođica Zvezdana Jeftić, novinarka Informera. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala. E sad, nema novina, nedelja je, jel tako? Osuđeni smo na ove naslovne strane i na naše znanje. E sad, profesore, moram nešto da vam kažem. Ljudi se često žale kako ja mnogo pričam. Ja se slažem u činjenici da ja prebrzo pričam, što možda ne mogu svi to da isprate, i ja sam zaista dala obećanje da ću se potruditi da govorim što sporije mogu. Međutim, postoji jedna druga vrsta problema. Kažu da mnogo pričam. I jeste, ja stvarno mnogo pričam, valjda zato ovde i sedim. Međutim, zašto ja mnogo pričam? Pa zato što gosti nekad znaju i oni da ćute. E sad, zašto voditeljka mnogo priča? Zato što voditeljka hoće da pokaže da i ona nešto zna. A ako i gosti znaju, što gosti od mene kriju te informacije? Znate šta, ja mislim da vi ne pričate puno. Vi ste u poslednjih, kako ja se ja sećam, godinu i pol dana, možda nešto manje, veoma napredovali. Vi postavljate sve stručnija pitanja, vi više niste voditelj, vi ste ovde novinar, i ja moram da priznam da mi je drago da sa vama razgovaram. To utoliko pre što znam da ste neko ko je zapravo i dalje još u procesu studiranja i ko će svoja znanja i veštine uveliko da napreda. Ja inače mislim da novinari verovatno bi bili najbolji analitičari kada bi im to dozvolili. Normalno. I oni ovako slušaju sve nas. Da i nas neko nešto pita. Sve nas, što ujutru pospane, što popodne ljuta već zbog nečega. I onda pomalo i iz duše neki ljudi govore, jel da? Da. I mislim da kad čuju raznorazne komentatore, onda lepo mogu sve da skupe u svojoj glavi, da procene razmišljenja, i onda sam bi mogli zapravo da radi intervju sa sobom ili da imaju samostalne emisije. A verovali ili ne, mnogo novinara koje znam imaju jako veliku tremu i neće da se slikaju pred televizorom. Znači, vi ste iz profesije, znate bolje. Tako je, znam. Znači, imam sjajne zaista kolege i koleginice koje imaju veliko znanje i tako dalje, iskustvo pre svega, ali neće, ne žele, prosto imaju tremu, ne mogu uopšte da stanu pred kameru. Znate što, ja pretpostavljam da će kolega sa mnom da se složi. Ali rekli bismo ovako, slobodan čovjek slobodno nastupa. Nastupa. To je nastupa. Se slažete i vi, profesore Puziću? Naravno da se slažem. E pa onda da počnemo, da vidimo šta je Velika petorka uradila. Velika petorka poslednji put je bila u Beogradu u aprilu. 27. aprila. 27. aprila, pre toga su bili i u januaru. Što se promenilo u periodu od januara meseca do današnjeg dana, ako uzmemo u obzir kontinuiran, odnosno ako izuzmemo kontinuirani teror Aljbina Kurtija i sve što on sa sobom nosi? Da li se nešto suštinski promenilo, a u smislu pregovora, jer onda neko ne radi dobro svoj posao? Pa evo, mogu ja, ako dozvoljavate, naravno. Znači, ništa se, nažalost, suštinski nije promenilo. Juče je predsednik Vučić imao zaista težak razgovor sa Velikom petorkom. On je čak i na skupu povodom proslave 15 godina od osnivanja Srpske napredne stranke rekao da on noćima nije mogao da spava i da je prosto bio jako zabrinut kako će sve to da se dešava i događa. Zaista imao težak razgovor. Nažalost, Velika petorka je došla da i ovoga puta izvrši ogroman pritisak na našu zemlju. Svakako, oni su se našli i sa lažnim premijerom Aljbinom Kurtijem. Miroslav Lajčak se posle sastanka kratko oglasio novinarima, nakon sastanka sa predsednikom Vučićem. I moram da kažem da je on najoštrije osudio incident u Banjskoj koji se dogodio 24. septembra i zaista pokazao je i potvrdio je licemerstvo međunarodne zajednice da, eto, taj incident, oni su se uhvatili za taj incident, znači ono što se kaže ko pijan plota. Tako je, da, i ne popuštaju. Izvinjavam se, ne vidim da rade na tome da istraga bude pravilno sprovedena. Tako je, nema nikakve nikakve istrage, niti je sprovedena neka, ajde kažemo, neutralna komisija koja će sve to da istraži.
i tako dalje, nego oni su zaista samo kažu najoštrije osuđujemo, želimo da da se počinioci kazne, da se izvedu pred lice pravde i tako dalje, ali kažem, veliki su pritisci i predsjednik Vučić je nakon razgovora rekao da ga čekaju u narednim danima važni sastanci u Briselu i da se zaista nada da ćemo izaći iz ove velike krize, ali kažem, znači oni su došli da izvrše pritisak prvenstveno, znači da se istraže svi ti, da kažemo, detalji i događaji šta se tu sve izdešavalo. A što se tiče Aljbina Kurtija i njihovog razgovora, Miroslav Lajčak je rekao da se nada da se zasnuje konačno zajednica srpskih opština i da zaista treba da to tako i bude. Ali vidjet ćemo, mislim, Aljbin Kurti najoštrije to, da kažemo... Možda kada im iz izjave bude izostalo to hitno snimanje zajednice srpskih opština, možda ona nekako volšebno bude osnovana sama od sebe. Ali strpljivi smo i čekamo i svakako da smo kredibilan partner, što oni vrlo dobro znaju. Sa druge strane, koji je konkretan razlog konstantnog odlaganja ulaska Srbije u Evropsku uniju? I ne samo Srbije, već i zemalja regiona, odnosno svih onih zemalja koji imaju status kandidata. Reklo bi se da sve ovo što mi sada radimo i ove rezolucije Evropskog parlamenta i toliko strpljenje i zalaganje zbog toga što je zemlja Srbija na evropskom putu. I to je u redu. Sa druge strane, kada ćemo mi ući u tu Evropsku uniju? Oni kažu da mi imamo nesređene granice naše zemlje i da je to jedan od problema. Sa druge strane, ni Evropska unija trenutno nije spremna za proširenje. Pa tako Srbija ulazi 2006. 2007. 2008. 2013. 2014. 2015. 18. 19. I sad nekako smo dobili taj datum od 2030. godine. Mnogi kažu da Evropska unija sama po sebi nije spremna za proširenje i da nema kapacitete da uopšte prima nove članice, jer ni sa ovim trenutnim, očigledno, ne zna kako će i šta će. Sa druge strane, da li smo mi onda u obavezi da budemo u ovoj meri strpljivi i koliko je značajno što i dalje imamo kontinuirane, ako bar mogu da kažem, savete zarad našeg prosperiteta i što bržeg evropskog. Mi smo na autoputu za Evropu. Kruna, ja se duboko nadam da možda do kraja ove godine, možda i nešto kasnije, ja vas ubedim u moju tezu o tome da je u Evropsku uniju teže ne ući nego ući. Jer ta teza mnogo toga objašnjava. Znate, kad se pogleda unazad, dakle, od početka krize, s kraja 80-ih, sjetite se samo koliko ste gosti imali koji su tada već govorili da nam se nešto jako loše sprema i da se sprema i Evropska unija i da je trebalo bivša Jugoslavija da uđe u tu Evropsku uniju i tako dalje. Sada nam je potpuno jasno da zapravo da to Evropsko kraljevstvo treba na neki način da se zatvori, ali ima duboku rupu na Balkanu. Ima Srbiju, ima Republiku Srpsku, koje su onako jedna pristojna teritorija na Balkanu, koja je to nikako da se upodobi evropskim standardima, to jest da poslušno prihvata svoju sudbinu koju je Evropska unija namenila. Možete misliti šta je Aljbin Kurti odgovorio Lajčaku na pritisak o tome napravi zajednicu srpskih opština. Važi. Prvo to mu je rekao važi. Eto da važi, nema problema. Mislim da je to naravno, kako se zove, zločinačka udruga s jedne i s druge strane, da prosto mi moramo da rađemo način da nekako dalje izdržimo u tom razgovoru, dok se horizont svetskih događanja ne približi više našim prostorima. Ako, recimo, posmatramo događanja ovih poslednjih pola godine, imali smo puč u Gabonu, imali smo puč u Maliju, u Burkini Faso je već ranije bio, pa je onda bilo u Nigeru. Ja mislim, znate, evo, imamo slučaj na Gornog Karabaha koji se reši na određeni način. Vidimo su to sve nagle, jako brze političke i, boga mi, vojne promene koje prosto utiču na svet. Čini mi se, ako dozvolite da se malo našalim, još jedno dva, tri puča, da se dva recimo dovoljno su, jedan u Latinskoj Americi, jedan negde u Aziji ili Africi, pa da dođemo mi onda na ovaj administrativni prelaz Rejarinje, da kucnemo tamo i da kažemo, mi došli po svoje. Jer imamo zapravo to da se
da se zapravo radikalna politička mere, radikalni politički događaj prosto normalizuju. Vidimo. Na sve strane imamo neredi, na sve strane imamo svako odsustvo poštovanja bilo kakvog zakona. Svet koji se nudi kao svet pravila je svet u stvari proizvodnih pravila u kome ste vi ne despot, nego još više od despota, recimo car. Pa onda prema svojoj volji menjate zakone u bilo kom... Dakle, to je neprihvatljivo. To veliki deo sveta ne prihvata. Nismo valjda ludi mi da prihvatimo. Da, evo vidimo šta se, profesore, dešava u svetu. Evo pomenut Nagorno Karabah i taj slučaj. Pa evo i aktuelni rat Izraela i Palestine. Dakle, mnogim zemljama je dozvoljeno da na jedan potpuno necivilizacijski način brane svoje teritorije i na način na koji oni smatraju da je adekvatan. Reklo bi se da je to nešto što ne bi smelo biti dozvoljeno u 21. veku na taj način ubijati pre svega civilno stanovništvo, a onda ispunjavati eto, neke svoje možda političke ciljeve koji bi svakako trebali da budu broj dva. Kako vi to komentarišete i zašto Srbiji, na primjer, tako nešto nikada neće biti dozvoljeno? Vidite ovako. Možda i ne treba, možda ima neki razlog. Tamo gde su dolar i funta uključeni, tamo je sve dozvoljeno i sve što se dešava ovoga trenutka u Gazi možemo slobodno uvezati sa dešavanjima na Kosovu i Metohiji. Dakle, isti oni koji prave probleme tamo, a definitivno ih prave, to su pre svega Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija. Naravno, ne smemo tu zaboraviti ni Nemačku, ali tako niko ovde da kaže da je juče bilo veliko stradanje naroda u Šumaricama u Kragujevcu. I vi ste tamo vidjeli kako se to dešavalo, tako ponovo nam je neke stvari iz istorije su pojašnjene. Znači, žao nam je naroda, ali mi moramo prosto da ubijemo tako za jednog nemačkog vojnika stotina građana. Isto to oni rade i danas, isto to oni rade unazad i 40-50 godina, gde god i kad god im je palo na pamet. Ako pomenemo sva žarišta u svetu, Irak, Iran, Libija, Afganistan i tako dalje, onda ćemo vidjeti koliko je upravo američka soldateska i engleska soldateska počinjela zla u svetu. Što se tiče pregovora o samom Kosovu i Metohiji, njih to apsolutno ne zanima, da ja vama kažem. Znači, sa jedne strane, međunarodno pravo se poštuje kada su u pitanju zemlje koje sa njima imaju bliske odnose, kada su u pitanju zemlje koje imaju duh slobodarstva u sebi, kao što i naša zemlja, u tom slučaju međunarodno pravo ne postoji. Znači, jednostavno, mi šta moramo? Mi moramo snažnim diplomatskim aktivnostima da idemo napred, prosto drugog načina ni nemamo, ali ne smemo zaboraviti činjenicu 2000. godine 5. oktobra kada je upravo izvršen puč u našoj zemlji. Sa naučnog aspekta, ako pogledamo, znači tu ni jedan jedini element revolucije ne postoji. To je znači bio puč gde je praktično Zapad doveo svoje namestnike na vlast. Oni su smenjeni 2012. godine na legalnim i legitimnim izborima. Međutim, za tih 12 godina oni su toliko zla počinjeli Srbiji, počeo od uništavanja vojske, pa za svih dosta uništavanja privrede i tako dalje, svih ostalih elemenata uništenja države, da mi prosto danas nemamo drugog načina osim da otvaramo dijalog i da diplomatskim aktivnostima pokušamo nešto da učinimo. Što se tiče situacije u Gazi, to je bilo prvobitno pitanje, ja mislim da se situacija tu neće smiriti. Mislim da će jednostavno Iran morati da reaguje. Prosto nateraće Iran da reaguje i ako pogledamo kako se ponaša Zapad u ovom trenutku u pojasu Gaze, potpuno je i legalno i legitimno da se Iran uključi na stranu palestinskog naroda. Jednostavno i tu su potrebni pregovori, do njih je u ovom trenutku jako teško doći. Ja očekujem da će Izrael ući kopneno pojas Gaze, pitanje je trenutka kada će se to desiti. Prosto njima je sve dozvoljeno, tu mere nema, tu granice nema. Moramo se pogledati u oči i reći istinu. Ovde zaista nema bilo kakvim diplomatskim, ajde da kažem, aktivnostima još uvek mesta, jer jednostavno suviše je Izrael potkrepljen američkom snagom i to će biti jako teško da se vrati u normalu, bar u ovom trenutku. Postoje najave. Ja moram samo još jednom napomenem da se vratimo samo na ovu veliku petorku, nisam stigla da kažem. Znači, oni su došli sa tom namerom da se nastavi dijalog. Ali predsednik Srbije i naša zemlja
generalno ona je uvek za dijalog, uvek je za razgovor. A Albin Kurti, znači, je samo dan ranije, pre nego što je Velika petorka došla u Beograd, izjavio za prištinske medije kako Srbija mora da se kazni, mora da se sankcioniše i kako region i Zapadni Balkan mora da vidi kakva je to Srbija i kakav je to zvaničan Beograd. I prosto rekao je da je on, to jest da je prištinska vlast, znači, za konstruktivne rešenja, oni su kreativni i tako dalje. I rekli su, to jest on je rekao, znači, da je svakako za sankcije Beogradu i Srbiji. Znači, on je apsolutno i time pokazao, znači, samo dan ranije, znači, da on, znači, da je zapravo on, znači, Albin Kurti i prištinska vlast, znači, da su oni ti koji ne žele, znači, dijalog i ne žele da razgovaraju, za razliku od Srbije. Potpuno su. Ja moram samo prodam ovde jednu činjenicu. Pogledajte Lajčaku u izjavu. Da je vratimo juče, gde kaže, pazite, Lajčak, koji inače dolazi iz zemlje koja ne priznaje Kosovo kao državu, daje izjavu Srbija i Kosovo. Je li tačno? Moraju. Pogledajte koji to stepen licemerstva. Prema tome, to je katastrofa šta oni rade i jednostavno, ja smatram, malo pre ste pitali koleginicu, da li ćemo 2030. ući u Evropsku uniju. Ja smatram da je to jako teško, gotovo nemoguće, jer mi niti smemo da priznamo Kosovo, niti ćemo ga priznati, niti po međunarodnom pravu treba da ga priznamo. Prema tome, naša borba mora biti diplomatska i to je upravo prepreka za ulazak u Evropsku uniju. Nema više onih vlasti koje su ovde bile 2000. godine, da oni putem svojih namestnika realizuju svoje ciljeve. A mi da se vrate? Tvrdi orah, hoćka čudnovata, reći ću narodnim jezikom. Da, oni bi da se vrati. Potpuno su iracionalni pokušaj i da se uvede nekakva veštačka ravnoteža između toga zašto je prekinut dijalog Beograda i Prištine. I njihova objašnjenja da u stvari Srbija potire dijalog zato što i radi na tome, radi na mehanizmu otpriznavanja Kosova. Dakle, svaka naša aktivnost u tom smeru usmerena je u borbi protiv one kampanje koju Kosovo, takozvano Kosovo, vodi od 2008. godina, tiče se priznanja Kosova. Dakle, ako su oni imali hrabrosti, odnosno podrške, da proglase jednostranu nezavisnost, zašto bi bio problem da mi radimo na tome i razgovaramo sa zemljama s kojima imamo diplomatske odnose, pa možda više od, ne znam, jednog veka, a ima sigurno i takvih. Naprimer, s jednim američkim državama imamo diplomatske odnose 140 godina. Znate vi gde, šta je bilo pre 140 godina, a kad je bila 2008. godina? Vidite, dakle, definitivno, kroz celu cednija pitanja postavljam. Ja moram da kažem ovo. Znači, davno, još u mladosti, gledao sam jedan intervju gde je neki od američkih vodećih novinara intervjuisao Fidela Castra. I pita ga onako, znate, drčno, kaže, a zašto ne pregovarate sa Sjedinjenim državama? Znači, što je ovaj odgovore, kaže, pa zato što oni jedno pregovaraju o vašoj predaji. Mi imamo, dakle, tu istu situaciju. Potpišite sporazum. Potpišite sporazum i da sve bude završeno. Priznajte Kosovo. Predajte se. U svakom trenutku je to predajte se ili. Ja ne znam kako će naš predsednik i čitava vlast da se odbrani od eventualnih sankcija, ali vidim da je ono prvo saopštenje koje je 24. septembra dato u trenutku kad se dogodio slučaj u Bajskoj, onaj prvi niz optužbi koji je usledio u prvom šiptarskom saopštenju, da su to sve te optužbe upravo te iste nepromenjene koje prekjuče Evropski parlament, a konto koje je proveo neku rezoluciju, izveo i tako osudi Srbije. Drugim rečima, krivac je izabran, krivac je kriv i krivcu sada treba suditi. Za nas je jako opasno da mi padnemo pod režim sankcija, baš kao što se čini, kao eto, Albin Kurti je dobio neke sankcije i tako dalje. On je dobio da ne može, ne znam, da ode na ovaj ili na onaj sastavak, pa onda pošalje Vjosu Osmani ili već koga da ga tamo zameri. Kao da je uopšte njegova ličnost tamo potrebna. A o čemu se radi to sad? Izvinjavam se, mora digresija mala, vratit ćemo se na rezoluciju Evropskog parlamenta da slučajno to ne preskočimo. Zašto je javnost bila uznemirena i kako moguće da su neki tek sad saznali kada su bili sastanci u Granadi da i Vljosa i Kurti imaju srpski pasoš? Što je to u narodu toliko uznemirena? Pa koji bi pasoš pa imali? Pa naravno, ne su građani ove zemlje. Naravno. Ne znam, ja sam bila začuđena zašto se ljudi toliko čude s tom činjenicom. Da, u osnovi vi pravilno postavljate stvari. To je zaista nenormalno
da imamo situaciju da na ovako malom prostoru kao što je Evropa, zapravo imamo dvostruki tretman jedne teritorije. Da jedna država koja smatra da je to njen deo teritorije, jer je bio deo njen teritorije u najmanju ruku, i da se većina drugih pravi blesavim, da kaže, ne, evo, mi smo smislili nova pravila, vi ste, kaže, uvredili Albance, lošto ste ih prijatirali 90. godina, pa ste izgubili moralno pravo na Kosovo, kako oni to govore, najčešće iz Evropske unije. Zamislite sad da računamo mi od 99. Ko je tu moralno pravo izgubio? Vi ste do 99. 24 godine već, vi uređujete mir na Kosovu, pravila na Kosovu, život na Kosovu. I šta smo dobili? Dobili smo noću mračne ulice. Ulice koje su vrvele omladinom. Znate, ulice koje su bile vesele. Dobili smo to da svi uveče odu u kuću. I da svi gledaju šta će se desiti. Aha, moralno pravo, o tome je uglavnom govorio i Marti Ahtisari, je li tako? Jeste. Koji je preminuo pre nekoliko dana, a nadamo se sa njim i svi ti planovi koje je on donosio i da se barem o tome više neće govoriti. Kao što je bilo i sa mnogim ličnostima koje su otišle Bogu na istinu, a da nisu, oni bi sigurno sad bili u Beogradu i Prištini i radili na njihovim vekovnim ostvarenjima, njihovih vekovnih planova. Evo, recimo, ne možemo vratiti vreme unazad, ali ključni problem zapravo je uređenje bivše države Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. Pazite, Srbija je bila jedina republika koja je imala dve pokrajine. Znači, Ustavom iz 1974. godine, Kosovo i Metohiju, autonomnu pokrajinu Vojvodinu, sa svim elementima ne visoke autonomije, nego gotovo sa svim elementima državnosti. Tako je, 74. Tako je, i to je suštinski problem. Znači, sada, pazite, ti Albanci kada su navikli da budu država u državi, mislili su da to može i dalje. Pojavila se neka vlast tamo 89. kada su rušeni amandmani na Ustav, opet slobodarska, koja je htela da uvede neki red, naravno i uspela da ga uvede, i onda se desilo, opet se vraćam na 2000. godinu, i to moramo narodu konstantno ponavljati, da su izdajničke snage, dakle, putem puča došle na vlast i za 12 godine načinile toliku štetu Srbiji da je zaista u ovom trenutku, sem diplomatskih aktivnosti, iako mi imamo potpuno pravo da upadnemo vojno tamo, sem diplomatskih aktivnosti, zbog toga što su uništili vojsku, mi drugog načina nema. I mi moramo razvijati diplomatiju. Toliko toga ima za ispričati da ja već 27 minuta ne uspevam da najavim jednu izjavu, ali molim vas da poslušamo izjavu gospodina Dema Beriše, a tiče se rezolucije Evropskog parlamenta, pa ćemo nastaviti sa komentarisanjem. On kaže, rezolucija predstavlja direktan pritisak na Beograd. Sigurno da iz sadržaja te rezolucije se može vidjeti da je to direktan pritisak na Beograd, da bi Beograd promenio svoj odnos u pregovorima između Prištine i Beograda, da bi se postigao taj krajnji efekat u smislu formiranja zajednice srpskih opština, jer to možemo da vidimo iz izjave predsjednika Skupštine Kosova, gospodina Konjufce, koji kaže da je zapravo da su razgovori i pregovori stali i da nema smisla više da se vode dok se ne donese neka obavezujuća situacija prema Beogradu i reši pitanje Banjske. Banjska sigurno u ovom trenutku jeste problem veliki Beogradu, ali se ne može niti reći da Beograd ništa ne preduzima, jer kraj iz krajeva vidimo da je počeo zapravo sudski postupak protiv gospodina Radojičića, koji je priznao da je sam se organizovao i da je tu grupu ljudi odveo konkretno u Banjskoj taj dan. Ali u svakom slučaju to predstavlja pritisak, a kao što ste i sami rekli, znači nije obavezujuća, ali je opterećujuća. Prištini se postavljaju pitanje zapravo izbora, znači koji se moraju organizovati onako kako se traži od strane Evropske unije, a ne kao što to predviđa uredba vlade Kosova Albina Kurtija. To je jedno pitanje. Drugo pitanje, brz početak rada na formiranje zajednici srpskih opština, međutim, kao što sam rekao, oni to sigurno neće raditi, jer smo vidjeli da je Vjosa Osmanije okrenula drugačiji tok
tog formiranja zajednice srpskih opština prema Americi, što ukazuje na činjenicu da oni neće uraditi ništa ukoliko Amerikanci ne daju instrukciju kako će to da se završi. A kada se tiče Beograda, od Beograda se isključivo traži i tražit će se da se osudi sama akcija u Banjskoj, što je predsjednik Republike konkretno odmah to veče i uradio i rekao da u svakom slučaju i osuđuje tu akciju i kraj krajeva izrazio saučešće i porodici poginulog policajaca, a normalno i oni ljudi koji su izgubili živote u toj akciji. Toliko o današnjoj situaciji, ali kako bismo možda bolje razumeli sve što se danas dešava, neophodno je da se stalno vraćamo na neke ranije periode. I koliko smo samo puta do sada imali pravo da čujemo kako su Srbi izgubili upravo to moralno pravo da upravljaju svojom teritorijom. Pa je o tome najčešće govorio i Paddy Ashdown. On je rekao, evo šta je osnovna činjenica. Povremeno se događa da jedan narod tako loše upravlja delom svoje populacije, koja je većina u tom delu, ali manjina u ukupnoj populaciji, da gubi moralno i političko pravo da i dalje upravlja tim delom. Plaća se istorijska cena zbog lošeg ophođenja prema kosovskim Albancima i na taj način je Srbija izgubila pravo da upravlja svojom teritorijom. On je na sličan način govorio i o Irskoj. Rekao da je kreirano toliko neprijateljstvo da je bilo nemoguće, ne samo sa moralnog stanovišta, nastaviti britansku upravu, nego je to zaista bilo i praktično nemoguće. Nešto ipak nedostaje u ovom generalno nakaradnom poređenju i ne znam kako je, zašto je zaboravio, na primjer, da pomene deo Severne Irske, koja je odvojena od ostatka Irske zbog toga što je postoji veći deo britanskog stanovništva. Verovatno, kako se možda bi počeo, ne bi mogo da se zaustavi. Evo koji ja sad kad uvodim zalet. Kako da. Se, na primjer, mnogo bi više smisla imalo, na primjer, porediti otimanje Kosova i Metohije od Srbije i povlačenja Francuske iz Alžira i tamo su počinjeni stravični pokolji i progoni francuskih civila i njihovih saradnika. E, znači, zanimljivo je tu, ako, čim napravimo razliku između morala i etike, odmah se vidi gde je priča. Znate, etika je ono što ste spremni da branite pred drugim ljudima svojim primerom. Moral, međutim, ne znači ništa drugo nego radno stanje. Moral dolazi od latinskog mos moris, znači običaj. Prema tome, oni koji se ponašaju moralno, oni se ponašaju onako kako se obično ponaša. Drugim rečima, ako u zapadnom svetu imamo takvo i takvo moralno ponašanje, onda će oni to moralno ponašanje da šire na druge. Pa tako recimo, pošto u tom obliku, da kažemo, moralnog ponašanja postoji i to. Da sam ja uvek u pravu, onda kako god vi gubili zapravo navodno moralno pravo na neke teritorije, oni će ga prebaciti vama. Recimo, moralno pravo Severne Amerike da uopšte postoji, budući da je istrebila kontinent. Recimo, moralno pravo Australije da postoji, budući da je originalno stanovništvo Australije svela na jedan procenat onoga što je bilo u Americi, su sveli na dva. Tako da, znači, taj deo sveta najbolje bi bilo kada bi bilo kakve etičke kategorije izostavio. Jer kad nam govore da je svet, znate, ne ova prevelika bašta o kojoj rasista Borelj govori, nego da je svet u stvari mračna džungla iz koje treba da izađemo na nekako svetlo zdane. To nije deo sveta koji tim putem vodi. Čini mi se da je ovaj drugi deo sveta možda slabiji, možda ne znam kako, koji sada popularno nazivamo BRICS-om, raznim organizacijama, i stanje nazivamo stanjem stvaranja multipolarnog poretka, on prosto mora doći, jer ovo ne vodi nikakvom dobru. Ovo vodi, ako pogledate čisto logički, ovo vodi tome da zamisle ako pobedi taj njihov poredak stvari, onda ćemo po logici kapitala dalje imati deljenja. Pa ćemo imati i zlatnu milijardu podeljenu na po polovine zlatne milijarde. Imaćemo severnu i južnu, recimo, zlatnu milijardu. I onda tako dalje. To vodi potpunom krahu sveta. A očigledno je, znate, Krona, kad pogledate događanje, ovo svako malo prizivanje nuklearnog rata. Obično oni koji o tome govore ne znaju što govore. To je potpuni kraj čovečanstva. Ne možemo, svi planovi naši, bilo pojedinačni, bilo grupni, bilo kolektivni, svi planovi propadaju u tom slučaju. Nema više ni privrednog razvoja, nema sreće, nema ljubavi. Prosto ostajemo ozračeni i izumiremo kao vrsta. Ne, ja samo želim da se nadovežem. Naravno, svakako slažem se sa profesorom, ali ja moram samo da kažem da i ovo što je Demo Beriša rekao o izjavi, mi zaista vidimo da Evropski parlament želi da kazni Srbiju i on je zaista na strani lažne države. Znači, možete zamisliti, znači, usvojena je rezolucija kojom su oni tražili, znači, da
se Srbija kazni za ovo što se desilo i da se Milan Radojičić isporuči Prištini. Ali recite, da. Priština je deo Srbije, znači gde da se on isporuči, znači mislim samo i sebi, odnosno našoj zemlji. To je tvrdnja o egzistenciji onoga čega nema. Tako je, tako je. I većina evroposlanika je bila za to, znači oni su doneli u većinskim, da kažemo, delom je usvojena ta rezolucija. Jedino je stranka Viktora Orbana bila protiv. Da. Jedino, znači jedino su Mađari nas podržali u Evropskom parlamentu i bili su protiv. Zato mi imamo 20 stranaka koje su za nezavisno Kosovo. Tako je. Da li upravo nova odluka Bugarske da uvede određenu vrstu naplate na gas ruski koji dolazi kako Srbiji, tako i Mađarskoj. Upravo možda zbog tih odnosa, ali to ćemo morati da ostavimo za posle 9 časova. Hvala vam što ste bili gosti ovog prelistavanja. Hvala vam.